Dobar dan, lude ljudi, dobar dan, vidite moj mima, jes dobre, a? Pravi bradavce, bomba, brate, bomba, wuuu! Style. Pije vinom, boli ga. Uho, brate, boli ga, uho. I no se pije. Ono tako. Da je on tvrdi. Flašu, da ja nastavim jednu čašu vina. To, brate, wuu. No, to za brate. Uj, uj, prolio sam. Budalic, prolio na sunjak, hoće sutra prasunjak. Treba prasunjak. Brate, treba prasunjak, le. Živeli ludi ljudi, živeli. Živeli. I sada leti grada, uuu! E! Kad smo meni su ovde, znaš. Sad ćemo... Sad ćemo svirati jedno, a? On ćemo... On kad nismo na... Ja, meni prazna se upadla u pičku strinu, e. Prazna se upadla. Pa sve prašiš ovdje, pa boli mi uho. Prašno je dobro. Ehe. Malo času, malo da pomognemo. Uuu! Pjesama, koliko još preko glavi sam ja zaboravio, jebika, čebika, brati, uuu. Znam onu. Znam onu. Hajde u kuću moju. Znam onu. Hajde. To je šala, to je zajbanča. A znam ono, na mom sve se sve ti pjesama imam kokos. Bio sam spreman
Pjesma Zbogom, zbogom, zlato Ime treće dana tvoje U mojim bijelom domu Od kad se tebi znam Treba sam ja Minjot, moj bradoc. Fino, brate, fino! E nek ljudi. Ljudi, majke moje, vi, tam u Evropi, tu u Evropi, u Danskoj, Švedskoj, Norveškoj, Finskoj. Ima i u Njemačkoj, ima i Düsseldorf, Wiesbaden i taj, ti gradove, razumijem, Frankfurt i to. Mi, brate, vi! Niste ništa prošli. Šta je Amin prošao, vi ništa niste prošli. Te moj te dovaži. Te moj mišića. Svili. Glava. Fu. Šalim se, brate. I am from Belgrad City. Ja mogu reći da sam ja iz Belgrada. Mogu reći da sam iz Hamburga. Mogu reći da sam iz Adelaide City-a. Woo! To za brate Amke prošu šta sve. Sad sam snima, zajebava se, razumiješ, vidite moji ovoj, ovo su ko brčke. Jesu ovo brčke? Živjeli, ljudi, živjeli! Ona igra, vrti se kao čigra, meni se pije, zato što moje nije. Ein Mantra. Ljubta moj ljubim, bradancu. Ein Mantra.